Uspostavljanje nove socijalne usluge u našem gradu SOS telefonama ženama koje su žrtve nasilja biće sigurno lakše da izađu na kraj sa brojnim nedaćama. Vrednost javne nabavke je 1.550.000 dinara, uslugu će realizovati udruženje Alternativa Plus, a plaćena je obuka za osobe koje će, zahvaljujući sertifikatu, biti u prilici da adekvatno odgovore izazovima. Usluga SOS telefona bit će akreditovana usluga za otprilike 2 godine u našem gradu. Lokalnim akcionim planom jeste predviđeno još nekoliko ciljeva, od kojih je drugi cilj formiranje SOS telefona. Grad je prepoznao potrebu formiranja SOS telefona. Mi smo ranije imali taj SOS telefon koji je ukinut i posle dužeg vremena smo ga uspostavili 2019. godine, kada je počela obuka saradnice na SOS telefonu prema novom pravilniku koji je donela Republika Srbija. Tim pravilnikom predviđeno je da sve saradnice na SOS telefonu moraju da prođu sertifikovanu obuku. Kod nas je to na konkursu je dobila mreža SOS telefona Vojvodine, čega ćemo mi i jesmo biti deo te mreže, što dodatno popravlja kvalitet usluge, jer možemo da dobijemo konsultantske usluge i saradnju svake vrste sa ženama iz drugih krajeva koji se bave pružanjem te usluge, a koje imaju dugogodišnje iskustvo u pruženju te usluge. Grujičićeva je apostrofirala da će pored valjanu uslugu koristiti žrtve iz celog Kolubarskog okruga. Ja samo hoću da kažem da će u narednom periodu, znači pošto je ovaj lokalni akcioni plan važi do 2021. godine, mi za 2022. godinu do 2026. moramo doneti novi lokalni akcioni plan za rodnu ravnopravnost, kojim ćemo predvideti još pored unapređenja položaja žena i isticanja rodne ravnopravnosti kao jednog od važnih principa za razvoj društva, bit će predviđeno i otvaranje sigurne kuće. To je takođe jedna od velika usluga koja će takođe biti, kojom će biti obuhvaćen takođe ceo naš okrug. O tome ćemo naravno blagovremeno obavestiti javnost kad budemo krenuli u konkretizaciju te usluge. Za sada, znači, predviđeno je da ova usluga SOS telefona počela je sa radom i nadam se da ćemo tim SOS telefonom uspeti da napravimo neke nove pomake i neke nove poglede na nasilje u našem gradu. Psihoterapeut Vesna Marković podvukla je da se žrtve mogu obratiti na telefon 014-221-904, a zahvaljujući Telekom uskoro će moći da podršku dobiju i na broju 0800-073-777. SOS telefon će biti i jeste već u funkciji svim radnim danima, dakle od ponedeljka do petka u periodu od 16 do 19 časova. Znači u tom periodu žene će sa iskustvom nasilja moći da pozovu i da tamo dobiju stručnu uslugu od devojaka različitih dobi koje su prošle ovu obuku. Neki od nas koji učestvujemo u pružanju ove usluge smo učestvovali i ranije kada smo imali SOS telefon u Valjevu, ali smo i svi prošli zajednički ovu obuku koja je bila prošle godine o kojoj su njih dvoje govorili. Znači, uslugu realizuje 8 devojaka koje su saradnice na telefonu i one će se smenjivati i bit će dežurne u ovom periodu. Ta usluga nije jedina, znači moći će da razgovaraju o tome. Cilj te usluge jeste da ono što nismo imali, što negde možda važno, da žena koja preživljava nasilje bilo koje vrste i dobije upravo informacije o tome, o svim vrstama nasilja. Kako smo čuli od Markovićeve, osnovni zadatak saradnice bit će da razgovaraju sa ženama kojima je pomoć neophodna bez želje za konkretnim rešavanjem problema. Niko neće umesto njih preuzimati njihovu odgovornost i donositi odluke umesto njih.
zato je ovo u velikoj tajnosti, znači mi smo čak i kad smo za ovaj, nije čak, nego prosto i za ovaj telefon besplatni koji smo dobili od Telekoma, isključili svaku mogućnost da bilo ko može da ima informaciju o tome ko je i kada zvao. Oni čak ne moraju da se predstave, važno je znači da im je ova usluga dostupna da mogu da razgovaraju. Možda to izgleda malo, ali verujte mi, to ni malo nije malo. Znači, žene se koje trpe nasilje se često osjećaju jako usamljeno, jako poniženo, ne smeju, se ne varamo, ovo je još uvek negde, bez obzira što se u poslednje vreme malo više o ovome govori, negde tabu tema. Nasilje ima svuda, nasilje ima i u porodici, i van porodice, kao što vidite u različitim institucijama, i nekad je prosto jako teško o tome govoriti. Pored podrške biće angažovani pravnik, odnosno psihosocijalni radnik, koji će biti u mogućnosti da neposredno razgovara sa žrtvama.